Roditeljstvo se ne uči iz nekih knjiga. Ne idemo u školu za roditelje, stičemo ga vremenom i iskustvom i životom u svojoj porodici. Naučimo neke norme ponašanja i, hteli mi to ili ne, vrlo često ih ponavljamo. Ne postoji ni savršen roditelj, ni savršeno dete. Interakcija između njih počinje još od samog začeća, a veliki trag na decu ostavlja ponašanje oca i majke u njihovoj prvoj godini života. Propusti se najčešće vide u doba puberteta deteta. Biti roditelj u kući i na ulici se, nažalost, drastično razlikuje. Mada bi trebalo upravo ta ulica, odnosno to izlazak iz kuće, da bude mesto gde ćemo mi isto tako naše potomke učiti različitim oblicima ponašanja i iskoristiti boravak i u prirodi, i u restoranu, i u nekoj javnoj ustanovi, i u najvećoj gužvi, u gradskom prevozu, bilo gde i u bilo kojoj problematičnoj situaciji pokažati našem detetu i objasniti kako se treba ponašati u određenoj situaciji. Treba se snaći, a zašto se dete ovako ili onako ponaša, razloga je mnogo. Možda želi da privuče roditeljsku pažnju, možda je gladno, spava mu se, pokazuje kakvi su odnosi u porodici i na taj način demonstrira svoje neslaganje. A možda ispituje granice dozvoljenog ponašanja i granice roditelja. Pitali smo roditelje da li imaju strpljenja za svoje dete. Svaki roditelj mora da bude strpljiv i da na neki način odgovara za svoje ponašanje svoje dece dok ne postanu svoje ljudi, to sve. Jer deca su faktički ogledalo svojih roditelja. Uvek za decu treba imati dovoljno vremena i puno vremena da bi nešto bilo od njih sutradan u životu. Tako da moramo maksimum da im se posvetimo. Svi roditelji treba da pokažu puno razumevanja za svoje dete, da se sete kakvi su oni bili u tom uzrastu, da li su i oni imali neke pehove kao što imaju naša deca, da ih razumeju, da ih podrže i da im obećavaju nagrade kad su dobri, a ne samo da ih kritikuju. Što se tiče savjeta i pravila kako biti dobar roditelj, uglavnom se sve odnosi na pitanje doslednosti. Roditelj pre svega mora da bude dosledan u svom sopstvenom ponašanju, prateći uzrast i razvoj deteta. Bezuslovno, držite se granica koje se postavili. Ako nešto ne sme da se uradi, to zaista ne sme. Preko ulice nema trčanja i to će uvek i uvek biti tako, jer rezultat toga zna se šta sledi. Ali isto tako i mi sami kao roditelji moramo poštovati određena pravila i ukoliko ih zahtevamo od deteta, isto tako i sami moramo da ih primenjujemo. Svaka greška je prilika da se sledećeg puta postupi drugačije. Roditelj ima mnogo uloga koje treba što bolje da odigra. Ulogu šefa koji rasuđuje i upravlja porodicom, učitelja i uzora koji pomaže deci da se lepo ponašaju i trenera jer pruža izazove detetu da postane što bolje. Lepo vaspitano dete se stvara, vaspitava dugi niz godina, najviše našim ličnim primerom, jer deca imaju i oči pored ušiju, znači jako lepo primećuju sve ona naša mala suptilna ponašanja, da li držimo reč, da li ga podržavamo, da li mu i sa to malo vremena koliko mu odvojimo, pružamo dovoljno. Roditeljstvo nije ni jednostavno ni lako. Svaka faza, svaki uzrast nosi nove izazove, tako da se i uči i raste zajedno sa decom. Dete drugačijim očima posmatra svet. Dete mora da se prati i usluškuje kako bi se to shvatilo. I čuvajte se lepog i poslušnog deteta. Bolje da je malo nemirno, živahno, znatiželjno i jeste zahtevno, ali je od toga mnogo lepši materijal i mnogo lepša slika i prilika vas može da se pojavi. Tek onda, kad deca postanu roditelji, njihovi očevi i majke znaće da li su uradili prave stvari, da li su ih vaspitali na pravi način. Znaće onda kad počnu da ih oponašaju, baš kao što su i oni svoje roditelje.